kao što rekoh, imamo i prvog gosta ovog popodneva, direktor Kancelarije za pitanja zajednice pri kabinetu premijera Kosova, gospodin Srđan Popović. Gospodine Popoviću, dobar dan. Dobar dan. Ovako, malo nismo adekvatno obučeni za bazen, ali definitivno jeste ambijent prijatan. Pa jeste, da vam kažem iskreno, veoma mi je drago da ste osmislili ovakvu vrstu emisije za leto i mislim da je baš prikladno za ovo doba godine. Vidim i da ste dosta radnije, a isto i raspoloženi. Svakako. Inače, dolazite ovde često? Pa dođem svakako sa prijateljima na piće i veoma mi je drago da Gračanica poseduje jedan ovakav objekat gde ljudi mogu da dođu i da se opuste tokom leta. Dobro, ali ne smemo mnogo da se opuštemo. Ovo leto jeste radno i za nas, ali i za vašu kancelariju. Šta je ono što se radi u toku leta? Pa da, jeste. Mi i tokom ovog leta imamo aktivnosti. Jedna od aktivnosti koja će biti aktuelna u avgustu, to je program stažiranja koji smo pokrenuli zajedno sa Norveškom ambasadom. Kad kažem stažiranje, mislim na stažiranje u lokalnim i centralnim institucijama. Naime, ideja je da uposlimo oko 100 stažista koje će stažirati u različitim opštinama širom Kosova, kao i centralnim institucijama, sa ciljem da im približemo rad samih institucija, a isto tako da im na neki način i prikažemo kako to izgleda iz perspektive samih institucija pogled na zajednice. Naime, ova ideja je došla još pre nekih 6 meseci, jer smo osnovali jednu radnu grupu koja se bavi zapošljavanjem nevećinskih zajednica u institucijama, jer po Ustavu i zakonu zajednicama pripada najmanje 10% mesta u centralnim institucijama, u javnim preduzećima i agencijama, tako da je ovo odlična šansa da jednostavno pokrenemo taj program i da jednostavno vidimo koliko su same zajednice zainteresovane u radu institucijama. A koliko je do sada to pravilo bilo ispoštovano da 10% čine predstavnici manjinskih zajednica? Pa ne mogu tačno da vam kažem, ali nije dovoljno. Nije dovoljno. Zato smo i pokrenuli samu tu radnu grupu i sam ovaj program stažiranja. Inače, mogu još da kažem da će u avgustu početi intervjui sa zainteresovanim zajednicama, odnosno sa zainteresovanim mladim ljudima koji hoće da stažiraju u institucijama. Obavit će se na 4 lokacije, jedna će biti u Gnjilanskom regionu, jedna u Gračanici, jedna će biti na severu Kosova i za još jednu lokaciju još ćemo videti, sve zavisi koja je najbliža tačka za studente koji su aplicirali za stažiranje. A ko ima pravo da aplicira? Pa imaju pravo da apliciraju nesvršeni studenti, mladi sa različitim profilima. Znači, nismo ograničili to da nam treba određena profesija, već smo šansu dali svima. Jer sam ovaj program ima još jedan cilj, odnosno nešto što bi trebalo da pomogne samim omladincima, a to je da ćemo za tih 6 meseci mi njih plaćati i samim tim im dati radni staž, što je veoma bitno da kad mladi ljudi apliciraju za neki posao gde se uglavnom traži da poseduju neko radno iskustvo, da će oni samim ovim stažiranjem to radno iskustvo imati. A koliko traje taj staž? Koliko će trajati? 6 meseci. 6 meseci. I to su firme, i sami ste rekli, na centralnom nivou i javna preduzeća. Institucije. Samo institucije. Institucije i opštine. Dobro, što znači malo da pojasnimo mladim ljudima koji slušaju ovaj razgovor. To će biti konkretno koje ustanove? Institucije? Institucije bit će opštine i vlada sama. Znači različita ministarstva. Dobro, i da li ste negde imali kontakt sa tim mladim ljudima? Da, intervjui će krenuti od avgusta meseca, ali verujem da ste ispitivali malo puls mladih ljudi. Koliko su oni zainteresovani za ovako nešto? Pa pre toga smo imali dosta tih istraživanja preko raznih organizacija koje su nas uputile na takvo razmišljanje, znači na davanje šanse mladim ljudima. Tako da na tim debatama na kojima sam učestvovao, koje je organizovala naša kancelarija preko raznih organizacija, i sama ta istraživanja koje smo dobijali sa terena su nam u stvari dala jednu jasnu sliku šta u stvari mladi ljudi žele. I mogu vam reći da je ovde situacija dosta osetljiva. Znači, vi morate da znate da, odnosno mi moramo da smo svesni toga da mladi ljudi odlaze, da jednostavno
mnogi od njih ne vide svoju budućnost ovde. Tako da je ovaj program na neki način i ima tu crtu animiranja mladih ljudi da ostanu ovde i da probaju ovde da grade svoju budućnost. Do sada sa svim programima i sa svim što kancelarija radi, mi smo stvarno aludirali na takve stvari i na takve programe koje jednostavno postiču mlade da rade, da sami na neki način osmisle svoj život ovde i vide na koji način mogu da daju doprinos, pa čak i svom društvu, svoj zajednici gde žive. I mogu vam reći da je ovo samo jedan od projekata, inače kancelarija posjeduje mnogo tih projekata gde na neki način radimo sa mladima i naravno nastavit ćemo ovo, znači ovaj program što tiče samog stažiranja neće biti kraj. Vidjet ćemo, neću sad da trčim u napred i da vam kažem koji su planovi za dalje, ali stvarno mislim da će ovo na neki način iskustvo koje će mladi dobiti u radu u tim institucijama za njih značiti mnogo. Svakako. Inače, mladi ljudi kancelariju i tekako hvale i kažu da im jako pomažete i kada je organizacija nekih drugih projekata u njihovoj režiji, kažu kancelarija pomogne i da podršku. Verujem da ćete posle tih intervjua sa mladim ljudima za projekat o kome ste govorili ići na godišnji odmor, odnosno na letnju pauzu ili nema pauze? Pa vidjet ćemo to još. Ja se nadam da ćemo do polovine avgusta završiti sa intervjujima, jer je plan negde da već od 1. septembra, odnosno 2. septembra, stažisti krenu na stažiranje. Biće i svečana ceremonija u uručivanju ugovora, to će najvjerovatnije biti, mislim, takav je sada plan da ćemo to organizovati u Domu kulture u Gračanici, gde ćete, naravno, i vi biti pozvani, imati prilike da upoznate svih tih 100 naših stažista. Dobro, i gospodine Popoviću, za kraj, ukoliko mladi ljudi koji nas gledaju u ovom trenutku žele da dobiju neku dodatnu informaciju u vezi ovog projekta, kako mogu da dođu do nje? Pa mogu da dođu preko kancelarije, mi inače imamo web sajt, tako da mogu da nas potraže, mogu slobodno da ukucaju na Google kancelarija za pitanje zajednica. Da, i dobit će direktan link. Dobit će informacije s tim što se konkurs završio, znači za ovaj period. Ali kao što sam rekao, mi ćemo tražiti načina i lobirati da se ovo i u budućnosti nastavi, jer mislim da je taj program stažiranja koji je zastupljen u svakoj zapadnoevropskoj zemlji veoma koristan i veoma bitan i da daje skroz drugojačiju sliku i drugačiju percepciju odnosa prema poslu, prema institucijama, prema kolegama, mladim ljudima. I da na neki način sama kancelarija ima za cilj to da što više taj realni način života približi pre svega mladim ljudima. Hvala vam u ime svih mladih ljudi koji žive na ovim prostorima. Nema na čemu. Bio je to gospodin Srđan Popović koji nam dolazi ispred kancelarije za pitanja zajednice pri kabinetu premijera Kosova, inače direktor ove kancelarije. Ovo je jako zanimljiv projekat, čuli ste detalje o njemu svakako. Izveštavat ćemo i o daljoj realizaciji ovog projekta.